Još jednom pozdrav svima, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Nastavljamo sa psalmima ili psaltirom. Sada je na redu 39. psalam, trpljenje pravednika, horovođi i dutunu, psalam Davidov. Zašto trpljenje? Zato što ljudi koji veruju u Boga trebaju biti strpljivi i trebaju naučiti da hodaju sa Bogom u strpljenju, u ljubavi, u poverenju. Ja rekoh, čuvat ću puteve svoje da ne sagrešim jezikom svojim. Zauzdaću usta svoja dok je zlikovac predamnom. Začutah, zanemeh, čutao sam i o dobru, a rastao je bol moj. Čuvat ću puteve svoje da ne sagrešim jezikom svojim. Kaže Jakov u svojoj poslanici da je jezik mali ud, a da veliku štetu pravi, to je da je u stanju da mnoge šume sažeže i spali. Zato što lukavstvo ljudskog jezika, kaže Jakov, da je to nije od Gospoda, nego je to dozdo satansko, demonsko, otrovno. I nažalost, danas ljudi često ne čuvaju, kako ovde David kaže, ne čuvaju puteve svoje da ne sagreše jezikom svojim, nego govore šta im padne, jednostavno nemaju strah Božji u sebi i to lukavstvo koje je prisutno u njihovom srcu, oni iskazuju svojim jezikom. Kaže David, zauzdaću usta svoja dok je zlikovac predamnom. Tri stvari se ne vraćaju čovjeku. Izgovorena reč, to kad si izgovorio, to je otišlo u vetar. Druga stvar je odapeta strela. I treća stvar je propuštena prilika. Kažu da je prilika od pozadi ćelava, ne možeš da je uhvatiš. Ona je prošla i gotovo. Prošlo voz. I ono što je najteže kontrolisati, a to je svoja usta, svoj jezik. I kada smo besni, kada smo ljuti, mi smo u stanju da kažemo neke stvari koje ne bi trebali da izgovorimo, posle se kajemo, ali je suviše kasno. Zato je u politici, u diplomatiji vrlo pametno i vrlo veliki dar i talenat ljudi koji mogu da kontrolišu svoj jezik. Takođe, to isto važi za bračni odnos i bračnu zajednicu. Mi možemo nešto da kažemo, da povredimo bračnog druga i da onda posle to ne možemo da popravimo. Takođe, to važi za porodične odnose. I David kaže, zauzdaću usta svoja dok je zlikovac predamnom. Začutah, zanemeh, čutao sam i o dobru, a rastao je bol moj. On je čutao, ali bol je u njemu sve više rastao i sve više ga pritiskao. Zapali se srce moje u meni, razmišljajući, razgore mi se oganj, progovorih jezikom svojim. I ono kad kaže neko, ma ima da puknem, ali mora da kažem, zapali se srce moje u meni. Jednostavno ne može da ćuti. Razmišljajući, razgore mi se oganj, progovorih jezikom svojim. Kaži mi, Gospode, kraj moj i broj dana mojih. Kaži mi, Gospode, kraj moj i broj dana mojih, da čuvam prolaznost svoju, da vodim računa šta pričam, šta govorim, kako se ponašam. Gle, dani su moji pedaljem izbrojao. Znači, to je ono kad meriš 1, 2. I kaže David, gle, dani su moji pedaljem izbrojao, vek moje ništavan pred tobom, kao dah je svaki čovek. I šta su naši dani? Kaže tamo u drugom psalmu, ujače ga 80 godina. Toliko. Nema više od toga. Oni slabiji u miru i ranije. Č
Čovjek je kao sen prolazan, ništavnim se bavi, sakuplja, a ne zna kome će dopasti. I zaista, čovjek je kao senka, on prolazi. Senka ide i nestane. Ništavnim se bavi, sad ovo ne znam baš kako je uspio ovako da prevede, sakuplja, a ne zna kome će dopasti. To je ono što kaže Solomon. Ti se trudiš, sakupljaš i metak, ali kome će to dopasti, šta će uraditi tvoji naslednici posle tebe, to je veliko pitanje. I to zaista ljudi ne znaju. I onda kaže Solomon, to je taština i muka duhu, i baš jeste tako. A sada, Gospode, čemu se nadam? Čemu stremim? U tebe je nadanje moje. I najvrednije za čoveka jeste kada se nada, kada se uzda u Gospoda i kada je u njemu nadanje njegovo. Izbavi me od svih grehova mojih, ne daj da mi se budale podsmevaju. Izbavi me od svih grehova mojih, ne daj da mi se budale podsmevaju. I znamo kada je David bežao pred svojim sinom, Avesalumom, kako su mu se rugali ljudi, kako su mu se podsmevali. Nazivali su ga ništarinom, nazivali su ga svim mogućim lošim nazivima. Da ne, da mi se budale ne podsmevaju, začutao sam, neću da otvaram usta svoja, tako si ti učinio. Ukloni od mene kaznu svoju, izdišem pod težinom ruke tvoje. I to je, ja mislim, bilo, verovatno je ovaj psalam nastao baš u to vreme, kada je David bežao pred Avesalomom, mada je slično bilo i kad je bežao pred Saulom, ništa bolja situacija nije. Ti kaznama popravljaš čoveka i kao moljac uništavaš dobra njegova, zaista je dašak svaki čovjek. Čovjek je kao dah i nema. Gospode, počuj molitvu moju, čuj vapaj moj, nemoj prezreti suze moje. Pred tobom sam stranac, došljak kao i svi otci moji. Nemoj me gnevno gledati da odahnem pre nego što odem i više me ne bude. Ono što je David želeo više svega, a to je da bude u dobrom odnosu sa Bogom i da ga ništa ne odvaja od Gospoda. Međutim, David je imao jako mnogo problema. Kada čitamo prvu Samuilovu i drugu Samuilovu, mi ćemo vidjeti sa kakvim se sve problemima David suočavao. I nimalo nisu bili jednostavni ti problemi. I bio je veliki pritisak, bio je progonstvo, imao problema, nešto malo je sa braćom, onda u carstvu je bilo mnogo problema. Ali ono što je njega najviše tištalo, a to je da njegov odnos sa Bogom ne bude poremećen. Jer je on bio čovjek po Božjem srcu. Volio je Boga svim srcem, svim umom, svom dušom, svojom. To je za Davida apsolutno sigurno. I tu nema nikakve dileme. Zato Gospod kaže za njega da je on po Božjem srcu. Postoje ljudi koji vole Boga, ali su podeljeni i nije to tako za njih. Imperativ. Ali za Davida je odnos sa Bogom bio imperativ. I on je želeo zapravo da ima sa njim takav odnos da nikada ne dođe do poremećaja između njega i Gospoda. I on zato i završava ovaj psalam tim i takvim rečima gdje on kaže: nemoj me gnevno gledati da odahnem pre nego što odem i više me ne bude. Nemoj me gnevno gledati. David nije mogao da podnese da njegov odnos sa Bogom bude poremećen. I on je sve činio što je mogao
i da se pokaje, i da se ponizi, i sve da bi sa Gospodom bio u dobrom odnosu. I kada bi to tako bilo sa svima nama, da mi iznad svega, pre svega, čuvamo našu zajednicu sa Bogom, kao zenicu oka svoga, i da nam to bude najvažnije, da budemo u dobrom odnosu sa Tvorcem, a sve ostalo da bude drugorazredno, trećerazredno i storazredno. Dakle, da bude na nekom stotom mestu. I ako Gospoda i naš odnos sa njim stavimo u prvom planu, onda ćemo i mi moći da budemo ljudi po Božjem srcu. Gospode Bože, naš silni, sveti i pravedni, blagoslovi nas da budemo kao David, da možemo da te ljubimo celim srcem, da jezik svoj ne uključujemo prebrzo, pre nego uključimo mozak, da možemo da budemo ponizni i krotki, da te ne sramotimo, Gospode, i da čuvamo naš odnos sa Tobom najljubomornije. Hvala Ti što si nam sve to omogućio kroz Tvoga Sina Hrista, kroz njegovu žrtvu na krstu Golgote. Hvala Ti što si nas vodio i čuvao od ovoga časa i Ti nas blagoslovi da budemo potpuno i bezuslovno Tvoji, a Tebi neka je slava, sila, moć i čast na svemu, u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večne, u sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.